E, ovako, za nju kažu da je najuticajnija i najtraženija influencerka, ona je mama. E, sad ćemo mi da vidimo kako je tekao taj razvojni put, Tena Čubrilo ili Tena Luna, gošća emisije Chit Chat. Pa dobro, ti meni došla. Hvala, hvala puno na pozivu i baš se radujem što sam ovdje sa tobom. Jako mi je prijatno. Mnogo mi je drago i meni je puno srce, mogu ti reći. Samo znaš da je Chit Chat portretska emisija, pa nekako ćemo krenuti od samih početaka. Kako bi ti sebe predstavila nekom ko možda nije čuo sa tebe? Ko si ti? Ko sam to ja? Ko si to? Naravno, kao i svaka majka, na prvom mjestu sam majka, ali zaista je tako. Šta sam ja? Ja sam diplomirani ekonomista. Radila sam, pa da kažemo, pri struci, ne baš u struci, ali u IT-u 5 godina. I kada se pojavio, da kažemo, YouTube, kada se pojavio, tačnije kada je počela ta neka beauty zajednica da se formira na YouTube-u kod nas, na našem tržištu, zainteresovalo me to. Ja sam vodila svoj Instagram profil privatno, kao i svaka druga, da kažemo, devojka. Iz hobija, kao? Iz hobija, da. Bilo mi interesantno da delim fotografiju. Uvijek sam voljela fotografiju, da pravim neke zanimljive modne kombinacije i tako dalje. I tu se nakupio neki broj pratilaca. U to vrijeme veliki, 10.000. To je onako bila ozbiljna cifra. I kako tada nije postojao story kao format, obraćam u publici kroz video, ja sam se osmelila da napravim profil na YouTube-u. Naravno, tu su me malo pogurale neke drugarice, ajde što da ne, tebi bi to bilo super. Stizali su mi upiti od devojaka što to volim da koristim i tako dalje. Ja kažem, hajde, i taj moj prvi video je baš takav, kao što se sada stidim da o tome pričam. Ne da se stidim, nego ja sam bila stvarno stidljiva, iako po prirodi apsolutno nisam. Nekako mi je bilo to, baš mi je bio ozbiljan korak van moje zone komfora, u smislu da me sada gleda i komšinica i neko ko me ne poznaje, da me gleda da pričam u kameru, sama sa sobom u jednoj prostoriji. Stvarno to nije ni malo onako lako. Pa nije, treba se osmeliti. I stvarno, to tako dele majde, šta snima se, sedi, snimi se i objavi. I znaš, objavi. Jedno je kao da se ti snimiš, a drugo je kada to mogu drugi nekako javno i da komentarišu. I nije bilo baš lako. Ali nekako je bila pozitivna atmosfera tada, zaista, na YouTube-u i na Instagramu, generalno na društvenim mrežama. Tako da, tako je to sve počelo. Ja sam otvorila YouTube. Tu sam se negde sporadično onako snimala te prve godine. Nakon toga sam se udala i otišla sam na, da kažemo to, trudničko sa posla i prosto sam imala više vremena. I tu sam krenula da se snima malo više, češće i tako dalje i sve ostalo. Da kažemo, istorija. Počela sam da se bavim influencom, napustila svoj stalni posao. E, to me zanima. Napuštaš posao koji sigurno do IT znamo svi da donosi dobru zaradu i stalan je i ulaziš u nešto što nije opipljivo, što je viralno, pitanje da iz mjeseca u mjesec da li će biti isplativo. Da. Mm-hmm. Koji je prelomni trenutak kada ti kažeš idem u sve ili ništa, pa kako bude? Jer da, potrebna je i hrabrost i doza ludosti da tako neko nešto uradi. Ja, baš doza ludosti, što bi moja baka rekla, Bože, Ana, gde ćeš sad kad si stalna? Znaš ono kad ti baka kaže, gde ćeš stalni ugovor? Nekako kada sam postala majka i kada sam počela da se bavim, da kažem, društvenim mrežama intenzivnije, shvatila sam da jednostavno ne mogu da se bavim sa sve tri stvari istovremeno, znači ćerka koja mi je bila na prvom mjestu i tada jedina, sada imam dve. Posao stalni od 8 do 4, 9 do 5 što bi se reklo. Posao kao influencera, prosto nešto je, sve trpelo je sve pomalo. I onda sam odlučila ne, znači mora da postoji jedan posao i dete, jer ne mogu sve da postignem, stvarno nisam hobotnica. A ovo mi je bilo nekako interesantno, novo. Pomislila sam, mlada sam, mogu da se okušam u tome. Ako ne uspem, uvek mogu da se vratim negde
u neku kancelariju, da tako kažem, i da radim neki standardan posao kojim sam se i bavila. Inače, volim što sam radila baš u korporaciji. Mislim da sam tu stekla zaista veliko iskustvo koje mi danas pomaže u mom poslu mnogo, pogotovo u mom novom poslu, pošto sada imam i svoj brend. O kome ćemo da pričamo malo kasnije, kako si došla na ideju i sve. Mnogo mi to znači, što nekako nisam krenula unatrag, što bi se reklo, već sam prošla sve korake, hijerarhijski baš onako kako bi trebalo, i to veoma cenim, to iskustvo, i kako da kažem, volela sam to što sam radila, ali ovo ipak volim malo više. Više, i nekako svoj si gazda, sama sebi napraviš kada ćeš nešto da uradiš, kada nećeš, kada ćeš da odmaraš. E, znaš šta me zanima? Ajmo sad da presečemo svi tu banalizaciju influencera, da je to samo zanimanje, da je to, zapravo da je to samo hobi, pardon, da se ispravim. Ona je samo lepa, škljocne dve, tri slike. Kako izgleda ceo proces, taj behind the scenes, da bismo došli do jedne fotografije kojom ćeš ti biti zadovoljna, i klijent koji predstavljaš? Jeste. Mislim da je odavno već, da kažemo, prihvaćeno. Nadam se, možda ne u potpunosti, ali prihvaćeno je sad ipak da je to posao, kao i svaki drugi. Zaista je proces dug. Od momenta kada vas klijent angažuje, odnosno prvo pošalje upit za neku vrstu saradnje, sada naravno u zavisnosti od proizvoda zavisi i kako će to sve dalje teći, da li će to biti objave u vidu fotografije, videa, sada imamo Reels, TikTok, YouTube, nema čega nema. Tako da brief može da bude podugačak od onoga šta se očekuje od vas, kako da prezentujete proizvod u najboljem svetlu, a da je to opet nešto u šta vi verujete. Ja sam imala zaista tu, da kažemo, slobodu, što posao influencera nije od starta bio moj primaran posao, tako da sam ja od starta mogla da biram šta želim da radim, a šta ne želim da radim. I uvek sam birala da radim stvari koje zaista volim i koristim, i ne mogu da vam objasnim tu sreću da kada vi, na primer, koristite određeni parfem koji volite, godinama ga kupujete i slično, i primeti vas baš taj brand, baš taj klijent i angažuje vas. Vi ste na sedmom nebu. Ja zaista ne, mislim da ne postoji osoba koja nije nekada u životu videla reklamu za nešto i pomislila, ja zamisli da budem ja na toj reklami. I kada vam se to desi, stvarno to mnogo cenite i mnogo se potrudite za sadržaj koji ćete, jel, kreirati za to klijenta. Onda ide produkcija, što bi rekao moj drug Zoran. Produkcija. Ja sada imam svog stalnog saradnika, to je Aleksandar Batajić. Svi koji znaju za mene, znaju i za njega. Za njega, i pozdravljamo ga ovim putem. Da, naravno, uvek je tu. I pogotovo kada radim sa njim, mislim da sam i dosta proširila neke, da kažemo, i svoje vidiki, izašla isto iz neke moje zone komfora. Ja sam sve radila sama, znači bila sam sama i knjigovođa, vadila svoje knjige, pisala fakture, slala fakture klijentima, fotkala sama, snimala vide, editovala vide, išla na evente, sastanke, sve što pomisliš da može jedan čovek da radi, veruj mi, sve sam prošla i radila. I jako mi je bilo teško kada sam delegirala neke od stvari Aleksandru, jer sam control freak i navikla sam da to sve radim nekako sama. Prosto je ovaj posao takav specifičan. I nekako se uvek gleda na to da kada vi imate sada neku pomoć, da ste vi sada na nekom višem nivou, i što zaista jeste tako, jer prvo dve osobe mogu da urade više nego sama jedna osoba, i da budete i kreativniji, i da taj etivan materijali izgledaju bolje, i da su na nekom višem nivou, tako da veoma uživam u tome što radim, i mislim da iako deluje možda nekome lako, zaista nije. Ono što si malo pre spomenuo je prva stvar, a to je da sam sebi organizuješ vreme. Užasna sam, nikada ne organizujem vreme, radim non stop, radim nedeljom, radim noću, radim na odmoru. Za mene odmor kao odmor jako, jako retko postoji, jer jednostavno društvene mreže rade 24 sata. Ja kažem, to bi bilo idealno da im uvedemo radno vreme. Ja se desila moment
da si isključila telefon na 3-4 dana i rekla sad je dosta, hoću da odmorim se i da se posvetim sebi. Jeste, to se desilo kada sam se drugi put porodila i to je za mene bio veliki šok. Ja sam imala poslednje, evo, istina. Imala sam poslednje fotkanje dan pred odlazak u porodilište. Ti si sve vreme bila i tokom prve i druge trudnoće aktivna? Da, apsolutno, čak i previše aktivna. U drugoj trudnoći sam, eto, imala to poslednje fotografisanje dan pred sam porođaj. Imala sam zakazan carski rez, tako da, slobodno mogu da kažem, znači do dan pred sam radila. I onda sam rekla Aleksandru, to je to, znači minimum 3-4 nedelje me nema, želim da se odmorim, želim da se regenerišem, da uživam sa bebom, koliko je to moguće uživati u tom prvom periodu, to je uglavnom ludnica za sebe, ali ja sam se onda u to toliko ušuškala da nisam znala da li ću ja da se vratim. Ja kažem, ja bukvalno uživam. Živim inkognito, izađem napolje, prošetam se sa bebom, nema telefona, nema snimka, nema slike, nema ničega, nema javljanja. I onda kada su ljudi već počeli kao, eno, znamo da si se porodila, ali kao, okej, kao možeš da nam se javiš, ne znam, to nekako uđe u vas. To je stvarno jedan jako čudan osjećaj. Prosto osjećate potrebu i vi da se onda javite, da se vratite u tu normalu i to je to, ali eto, tih nekih 3-4 nedelje, ne mogu sad da se setim, sam baš živa. Da. Znaš šta me zanima, rekao sam da si sad jedna od najuticajnijih influencerki. Hvala. I to nosi određenu i dozu odgovornosti. Jeste. Taj razvojni put, sad kad razmisliš, koji je tekao, je li teže biti na tom vrhu ili na tom samom putu? Gde je teže ti bilo? Da. Svakako je izazovnije bilo doći do, naravno, da kažemo, ti si rekao vrha, nisam ja rekla, ali hvala, zaista hvala na tome. Izazovnije je bilo to, mislim da generalno tehnologija se toliko menja i napreduje iz dana u dan i toliko se vremena menjaju da morate da ostanete u korak sa svim, zaista nije ni malo lako. Drugo, ovaj posao postaje primamljiv mnogima, tako da tržište se zaista sve brže i brže puni, da kažemo, ima na sve više, tako da zaista jeste izazov i sada ostati negde relevantan i, da kažemo, konkurentan sa svim ostalim što se nudi. Za sada mi deluje da uspevamo u tome, to mogu da kažem naravno po nekom feedbacku od klijenata i klijenata koji se uvek vraćaju, sa kojima radimo saradnje dugi niz godina, tako da to je onako, imponuje mi, naravno, ali nije lako, nema opuštanja. U svakom slučaju nema opuštanja. Da. Jer non stop moraš da si u procesu stvaranja, kreiranja nečeg novog i to. Recimo, sad smo došli do TikToka, koji je ekspresna mreža, ne da zadržavaju pažnju previše, sve je kratko, nekada su ti videi trajali po 30 minuta, pa onda ima uvod, ima razradu, ima sve ove, sad sve, koliko te to nervira i koliko ne možeš da daš sebe kroz taj video u 30 minuta? U 5 sekunde, da. Prvo, ja sam inače kao uvek bila poznata po tome što su moji videi kao serija, znači 30 minuta kod mene bio minimum, uvek. Kokice se iskokaju, gleda se. Da, jer ja jako volim da pričam, to ćeš primetiti i danas. Volim da pričam, ne mogu da se zaustavim, meni je sve bitno, to je uvek neka naša interna šala, meni je sve važnije, ništa ne mogu da editujem, to sve nek ostane da ja ispričam lepo do kraja sa poentom i tako dalje. I nekako je, ja sam navikla na to moju publiku na YouTube-u i onda kad ja izbacim kraći video, oni su iz ona, šta je ovo, ovo nije video, mislim, otaljala si nas, ovo danas nije to, ne osjećaš se dobro, šta ti je i slično. I onda kada su se pojavili ti Reels i TikTokovi i slično, mislim, šta ti možeš kvalitetno u životu da uradiš za 10 sekundi? Evo, ne mogu da priđem limunadi da je popijem, ne mogu da porazgovaram sa nekim, da se pozdravim, da se uslikam, da ne možeš ništa po meni kvalitetno da uradiš za tako kratko vreme i iskreno meni se taj trend ne dopada, jer mislim da nemamo pažnju, ne držimo, ništa nam ne drži pažnju. Ne znam kako će deca u školi da sede po 45 minuta na času kada su navikli da ono za 45 minuta pregledaju 75 videa po minut. Tako da nisam fan toga i nisam podlegla, da kažem, tom trendu u potpunosti. Naravno da u nekim slučajevima moramo da se prilagodimo i što se tiče recimo TikToka. Ja sam recimo zavisnik od TikToka, to je moja
ono, mala tajna, što ja kažem, koliko provedem vremena gledajući videe, mogla bi da snimim 50 videa, međutim ja sedim, ja upadnem u neku crnu rupu i ne izlazim iz nje. Jako interesantan, jako edukativan, kreativni ljudi su tamo. Mislim da je zabluda kod nas da je to mreža gde klinci džuskaju za određene pesme. Sigurna sam da je to postojalo, pošto ja naravno kasnim sa svim trendovima, tako sam kasnila i tu. Mislim na društvene mreže, ne mislim baš toliko na modu. U koroni, u tom čuvenom najgorem periodu, tada su nekako ljudi tu đuskali da bi sebi možda podigli raspoloženje i tako dalje, pa je to nekako prati ga, taj TikTok, da kažemo negde... kako se to kaže, Bože, sad mi je stao mozak, pobegla mi je misao. Prati TikTok to da ljudi imaju takvo mišljenje. Tačno. O toj mreži je zapravo uopšte nije tako i mnogo interesantniji. Ali se zavisi ko šta i traži. Naravno, i ko šta traži. Zanima. Jeste, i prepametan je algoritam. Toliko brzo prepoznato što vam se dopada da zato i ostajete satima na njemu. Tačno. Meni je to fantastično i mislim da ne treba se boriti protiv njega, nego se pridružiti. Jer ali stvarno... teško je vamo što ti kažeš koji volite da... Naravno, objasniti da to malo duže traje. Jeste, ali evo i oni su sad uveli opciju koliko 10 minuta čini mi se da može da traje video. Tako da nije to baš tako. Verovatno zato što mi, ovi milenijalci koji ćemo da priđemo s Instagrama na TikTok, u nekom momentu moraju da nam se prilagode bar malo. Ipak nas je mnogo korisnika, tako da. Tačno. Obzirom da je svet influensa poznat i po sujeti. Koliko je bilo sujeti u postu da se osjetilo na svojoj koži? To me svakako zanima. Znaš iz kog razloga? Da. Čitajući tako neke komentare, ljudi vide tvoju jednu fotografiju i onda to su dole komentari šta ona zna, obična bogatašica, slikala se tu i ona će da nam sad prosipa pamet. Da. Sigurno je bilo komentara, pa čak i na moje emisije bude negativnih komentara. Ničim izazno. Iskreno, omiljena predrasuda o meni je ta kao umišljena bogatašica. Ja kažem, Bože, što nisam stvarno ta, ono kao, da dođem, pojavim se, gde mi se dođe, ne dođem, onako, da živim lagano, kao bez društvenih mreža, šalu na stranu. Ja zaista, i potičem, da kažem, iz normalne, mislim, situirane porodice, ne potičem iz ne znam kakvih izvora, kakve tako ljudi imaju neku predstavu o meni. Ali isto tako, od kad sam završila fakultet koji sam završila u roku, od prvog dana radim. Ja radim preko 10 godina, živim sa svojim suprugom, pa skoro isto toliko. Tačnije ove godine, 10 godina. Ovo može da bude povod za novi parti, volim da pravim žurke. Da, možda to zbog toga svi. Da tako imaju neko mišljenje o meni. Mi volimo slavlje, volimo da se šalimo, zezamo sa društvom. Tako da od prvog momenta radim, nikada nisam prestala da radim, čak i kada sam dala otkaz u korporaciji, kao što sam rekla, odmah sam nastavila se bavim ovim poslom, da se borim ovde, da dobijam više kampanja, kako bi to zaista bilo isplativo, kako bi zaista mogla da opravdam to što sam napustila korporaciju i stvarno mislim da sam svoj čovek i na to sam vrlo, vrlo ponosna i nadam se da ću i svoje ćerke usmeriti da budu takve kada odrastu. Tako da, iako mi je simpatično to kada dobijem kao komentar, zaista uvijek malo me i pogodi u smislu kao pa je li moguće da ne vide koliko radim i koliko se trudim, ali dobro, mislim svako tu sad. Tu ima svega. Da li uvijek će se naći neko ko će nešto iskomentarisati? Jeste, naravno. Da li su to bile humanitarne akcije gde si delila deci paketiće za novu godinu, radiš to zbog slika? Da, to mi je fascinantno bilo. Da. Uvijek će se naći neko. Ja sam to inače, baš eto kada si to pomenuo, to smo radili ja i moja drugarica, a i koleginica Tatjana. Mi smo odlučile te godine da onako odvojimo više novca kako bismo uložile u poklon paketiće za decu kojima je to u tom momentu po našoj proceni bilo potrebno. U suštini, naravno da deci najmanje su potrebne igračke. Mislim da je toj deci koja žive u domovima i koja žive u jako lošim uslovima generalno više potrebna pažnja, da se njima posveti neko vreme, da neko sa njima razgovara i tako dalje. I to smo i saznale kada smo nosile tada paketiće i razmišljale smo da li da to snimimo ili ne.
I baš su naskočili ti negativni komentari. U smislu, jao, neko će reći i sada uslikali smo se. Ja sam rekla, Tatjana, mi da tri osobe pokrenemo da uradi istu stvar, baš nas briga, možeš 300 njih da piše da smo se mi slikale. Mi znamo šta smo mi uradile i šta smo, da kažem, videle tamo, iskreno, jako je teško otići, posebno kada baš idete u neki dom ili, mislim, išlo u tom slučaju dečije selo. To baš nije emotivno, ni malo lako. I odlučili smo da to podelimo, eto, kako bismo pokrenuli druge ljude na istu stvar. I veruj mi da dan danas, iako recimo ja možda 2-3 puta godišnje recimo podelim da idem u svratište jedno u Novom Sadu gde ostavljam garderobu za ljude i nosim i svoju i suprugovu i dečiju garderobu. Dan danas dobijem poruke, Ena, gde si rekla da je to i to svratište, iako ga recimo nisam okačila 2-3 meseca. Znači da je nekom je to ostalo u podsvesti. Možda neće istog dana to uraditi, ali eto, ostaće mu u malom mozgu da ako nekada se odluči na taj korak, može da ode na isto mesto i tako dalje. I podigle se zapravo svest. I mislim da je to jako lepo, bez obzira na ružne komentare, kojih naravno uvek ima, isto kao i sujete. Sujeta je postojeća u svakom poslu, ovdje je možda malo izraženije jer je negde, da kažemo, ovo javni prostor ipak gdje mi radimo. Tako da ima svega, bilo je raznih situacija, ali mislim da je jako bitno i to je možda negdje i moja poruka, iako sve mlađi ljudi ulaze u ovu vrstu posla, po meni je bolje da se sačuvaju mentalno, dok nisu mentalno dovoljno čvrsti i jaki, da mogu da se nose sa komentarima, da se nose sa raznim situacijama koje svaki posao nosi. Mislim da je to negde moja poruka možda mladim devojkama ili momcima koji bi voljeli da se bave ovim poslom, da stvarno onako budu sigurni u sebe, jer ko nije, vrlo lako će ga poljuljati prvo raznorazni komentari, situacije, će ih možda, da kažemo, negde, da kažemo, kočiti u nekom daljem napretku, ako nisu dovoljno sigurni u sebi, imaju samopouzdanje da se bore sa svim tim javno. Znači, javno. I šta sve to donosi. Da. I to su i usponi i padovi. Naravno. I da li te neka to poljuljalo da si rekla, pa što mi je ovo trebalo u životu? Što mi je ovo sad trebalo bolje da sam ostala da radim u toj korporaciji? Da, naravno, ja opet svaki peti dan. Ja kažem, ajde da prodam ovaj profil i da živimo neki drugi život. Šalim se. Naravno da mi se desilo u x situacija. Mada, ja sam stvarno prošla te neke, da kažemo, dečije, ženske, svađice i slično, još u srednjoj školi. Ja sam negde sa tim tamo i završila. I onda to ne može da me poljulja ili neki komentar zlonameran. Stvarno, jako, jako teško da može da me pogodi. Ali može da me pogodi količina svih informacija koje ja moram da procesiram u toku dana, plus da se bavim svojim životom i tako dalje. A kod mene se dosta privatno i poslovno poklapa, baš iz tog razloga što ja nemam da odem u 9 do 5 i vratim se kući i kažem deci, to je to, mama sad više ne radi. Nema podsjetnika u 8 da okačim story, da okačim post i tako dalje, da nešto proverim, da odgovorim na mail kada je hitno, kada agencije prosto moraju da pošalju neke ponude klijentima, pa im je hitno, sete se u 5 do 12, ajde sad, joj, možeš da izvučeš ovu statistiku i slično. Ne ima, jel to sad ponoć? Ponoć je, prosto to se radi. Tako da tada pomislim, ali kao što se tiče ovog dela, mislim da sam stvarno dovoljno onako zrela i stabilna ličnost da se sa tim baš dobro nosim. I što ti super ide, i što su pokazatelji i pozivi. Kako si reagovala, recimo, na pozive kada je bio Milano Fashion Week? Dobijaš pozivnicu za njihovu reviju. Mnogi bi to hejteri iz komentarisa, vada ima ona para, pa može. A sada to znači da se pozivnica za revije ne mogu platiti. To je baš, da, oko toga postoji cijela misterija, naravno, generalno u svetu i verujte mi, stvarno je to jako teško. Ja sam imala sreće da sam išla sa prijateljicom koja je
u mogućnosti da tako nešto, da kažemo, iznese. Tako da stvarno bila sam presrećna, bilo je fantastično. Mislim, to stvarno ne može se prepriča toliko koliko da se doživi, jeste, ali stvarno teško doživeti. Evo ti ako nađeš neki način drugi. Koliko ti vremena je potrebno da smisliš kombinaciju kada je tako neki fashion show u pitanju? Pa, to je, za mene je to bilo zaista inspirativno, sve to što se dešavalo u tom periodu. Tako da bilo je i ludih ideja, kao što je moje farbanje u plavo, recimo, sa kojim se rezultatima i dalje nosimo. Tako da, bilo je stvarno zanimljivih momenata. Tako da, eto, kada dođe taj nalet inspiracije, veoma brzo i veoma lako se to sve osmisli, samo da se krene i da se ide. Mi ćemo sada prokomentarišemo neke outfite, neke slike koje si ti nosila na tim nekim dešavanjima. Može, aha. Pa da mi kažeš kako i šta. Vidimo ovdje jednu kombinaciju, ovo je bila Revija H&M i Paco Rabanne kolaboracija, šljokićava haljina, zeleni duks. Odakle ideja za ovako nešto? Sada odmah u startu moram kredite da prepišem. Batajić i Irena iz H&M-a su osmislili moj outfit zato što nisam bila u mogućnosti da odem na fitting i dešavaju se i takve stvari. Ja sam samo znala da želim da imam tu šljokićavu suknju, to je suknja i top inače. Fantastična mi je generalno bila cijela ta kolekcija i oni su odlučili da naprave malo taj twist, možda da pričamo na srpskom, taj preokret da se desi sa tim duksom i mislim da je to bio pun pogodak. Dobili smo gomilu pozitivnih komentara uživo od ljudi na samom eventu. Evo, podsjeća me Aleksandar da je čak i Rabanne nam pisao kako im se dopada outfit, tako da to je bilo onako više nego uspešno. Bravo. E, ali osim Rabanna ti izlaziš i u Vogue, ispred opere Garnier se nalaziš. Jeste. Spacey, komadu, znači ludilo, top, zlatni i crne pantalone, čak i Vogue prepoznao. Izašla si tamo, kako reaguješ kad vidiš svoju sliku? Iskreno, kada sam izašla u tom topu, u pitanju je inače naša dizajnerka, Fucking Lion se zove njen brand, jako je kreativna, ima super, super komade i znali smo da nešto njeno mora da se nosi u Parizu. I stvarno, kada smo izašli iz tog kombija, toliko su ti paparaci kojih tamo ima milion i tamo generalno je veći fazan da vas uslikaju na ulici nego da li ste prisustvovali na samoj reviji. I kada smo vidjeli da smo izašli u Vogue, baš sam se obradovala, stvarno da su primijetili to. Pa svako bi bio srećen da izađe. Jeste, naravno, jer je to bila kao njihova lista, kako se to kaže, kao street style sa parijskog Fashion Weeka, gde je stvarno izađe neki određeni broj fotografije i mi smo eto izabrani da budemo također tu i to mi se baš dopalo. I ljudi su generalno bili šokirani time kao šta je to, hteli su da pipnu materijal i stvarno je neobičan kao oklop je. Pošto je Fashion & Friends sponsor emisije Chit Chat, imamo da moji dragi klijent saradnju sa njima. Diesel Fashion Show u Milanu koji također ima u Fashion & Friends radnjama, to jest zapravo i u radnjama i samostalnom ono radnju. Diesel Fashion Show u Milanu, kakav je osjećaj? Fenomenalan, lila je kiša, ali ne lila. Kad pomisliš da je lila kiša, pomisli puta pet. Mi smo bili potpuno mokri, sedeli smo napolje, ljudi su, energija je bila ludačka, znači ljudima to uopšte nije smetalo, Rivi je kasnila, ja ne znam koliko. Pljusak nije prestajao, tako da smo mi doslovno sedeli u kabanicama ili džabe kabanice, znači bili smo potpuno, potpuno mokri. Modeli na revijama su bili mokri, to je sve izgledalo spektakularno, napolju smo bili i najveći moment mi je bio kada je bio defile, gdje je potpuno prestala kiša. Znači, znate koliko traju revi, po 5-6 minuta. Mislim da su bukvalno sačekali još 5 minuta. Svi bismo bili suvi i tu se nastavila i žurka. Fantastično je bilo. Još jedan Diesel komad. Obožavam ovaj outfit i obožavam ovaj make-up. Tu sam prvi put u životu imala te trake, face nešto. Moram opet da pitam Aleksandra kako se to zove. Dobro. Tape, da, zaboravila sam. Što one rade, one zakažu, moraš one, da uputiti. Da, prave facelifting. Aha, facelifting. Da, bukvalno. I to izgleda fantastično. Glava te mnogo boli. Ali vredi, na fotkama izgleda super. Tako da, eto, jedan
tip and trick. Je li ovo maskembal? Ovo je maskembal, naravno. Kim Kardashian, Paris Hilton. Kim i Paris, ovo mi je jedno od omiljenih. Evo, tu sam, znači, tu sam se vratila nakon porođaja, eto, 3 nedelje. Tako da sam ja, naravno, bila Kim Kardashian, s obzirom na kilažu u tom momentu. I imala sam baš tu tašnu iz te ere. Kim i Paris i onda smo se našalile i napravile. Pa sad čoveka gleda, pa tebi je pre zabavno u poslu zapravo. Ti spojila lepo i korisno. Meni je baš zabavno, drago mi da ti tako izgleda. Da, jako deluje da se zabavljate. E, to me zanima, nekako si okružena više muškim prijateljima nego ženskim. Ili to tako deluje? Pošto ta ekipa... U suštini da. Jesu ti iskreniji prijatelji muškarci sad kad razmisliš o život bili iskreniji? Jesu. Jesu, jel da? Jesu, da. Smatram da jesu i nekako energije nam se baš poklapaju i super se družimo, tako da i okumili smo se. Nekako i oni su zaštitnički nastrojeni prema tebi. Jesu, da. Da li su muškarci u tim prijateljstvima u smislu iskreni da će ti reći ne ovo ti ne valje, ovdje si pogrešila? Da, naravno. Uf, to onako izazove ozbiljne svađe. Eto, čak mislim onako kao sa drugaricom ćeš se drugačije nekako posvađati. Nego sa drugom, jel? Ja i Zoran, koji je sada i moj kum, odnosno kum je mom detetu, je brutalno iskren i jako smo teško došli do toga da tu svoju iskrenost malo zadrži za sebe. Ne prema meni, nego generalno u životu i na mrežama, pošto je on aktivan. Ali mislim da smo došli do toga, rekli smo 2024. godina. To je godina kada ćemo za sve da govorimo da je prelepo i da je savršeno i da nas ne tangira. Tako da da. Ali dobro je to kad čovjek sebe može da istrenira i da gleda. Da, pa to je zaista trening. Jest, to je trening i ok, ja sam to malo naučila brže, prosto kroz ovaj posao, da se suzdržavam kad treba, da kažem kad treba i tako dalje, a drugi ljudi, naravno, kojima to nije posao, od kog zaviste, malo se manje ustručavaju. Posao ti nosi veliku odgovornost, sve ono što kažeš pred kamerama, rekla si, može da ima i ovaj odjek i ovakav i onakav. Koliko ti je to nekad teško? Bila je ona situacija, recimo, za posao, promenite, počnite novi život i to. Pa te neko smiri. Eto, recimo, Koki me tu, on me nazve i rekao, da li si ti normalna, kakav ti je ovo naslov videa? Kao, ne možeš da govoriš ljudima, slijedite svoje snove, kao, nisi realna. I nisam bila realna. Mislim, ja sam to i objasnila u videu, ali u samom naslovu sam napravila, da, sam napravila tu grešku, u smislu, možeš mi se ne sviđati se kao ono, ustani, baci fasciklo od stoj i reci ja ovo više ne radim. Mislim, naravno da to tako ne može, niti sam i ja to tako uradila. Ja sam se vratila na svoj posao posle ovog porodiljskog i nakon mesec dana shvatila ovo, nema šanse, mislim, ovo, drugi posao, dete, odlasti na evente, ja živim u Novom Sadu, ovaj posao je više vezan za Beograd, jednostavno putovanja i slično. Ne možeš ovako, ok, stani, ali kako ćeš da živiš? Mislim, ok, imam ja negde oslonac u porodici od supruga u tom smislu, ali ja nisam taj tip. Ja sam veoma nezavisna i veoma mi to znači u životu. Samo moja sloboda, ništa drugo. To svi koji me poznaju znaju da ja generalno žene stalno hajpujem. Evo, pošto smo na hajp televiziji, mogu da kažem hajpujem. Ali ja sam stalno, ajde uradi ovo, pokreni ovo, probaj da dobiješ na poslu neku promociju, u smislu da te, jel, Bože, unaprede i tako dalje. Mnogo mi znači da su žene stabilne, nezavisne, da rade na sebi, da žele da rade. To mi je baš, baš bitno. I nekako nisam mogla se pomirim sa tim, e sad kao ok, daću otkaz i malo ću tu da se snimam za društvene mreže, ne znači, dok nije postao neki plan da ja to stvarno želim, da želim da pretvorim iz tog mog spontanog snimanja hobija u nešto ozbiljno, tek tada sam ja presekla i kada sam znala od prilike
da ću imati bar ono kao da preživim. A čekaj, je bilo mjeseci recimo da nije bilo posla, da si lagala svoje, da je sve super? Ja sam dala otkaz i dva mjeseca puna nisam dobila ni jednog klijenta. Naravno, to je za taj period inače bilo normalno, ja to tad nisam znala, kao jul, avgust, da se tu slabo rade neke kampanje, tek negde sredinom septembra su ljudi počeli da me zovu. I pošto je to bilo vreme godišnjih odmora i to ja sam se tu folirala, ma ne, kao kad se vratim s mora, onda ću da radim kao opuštena ovim roditeljima i mužu i tako dalje. I onda kao kad sam dobila prvi posao, kažem, joj ljudi, jel mi znam, ja nisam uopšte dobila znači posao, nego sam ja kao, ok, dobit ću ovu zadnju platu, duro, znaš, kao nešto što se ja tu, da. I stvarno je tako bilo. I iskreno, mi je da se nisam uplašila. Mislim, nemoj da misliš da nisam pa mislila. Ali ta istrajnost i vera u to što si izabrala zapravo... Pa, ja sam sebi dala rok. Mm-hmm. Ja sam sebi dala rok, okej, okay, do kraja godine, ako stvarno baš ništa se ne desi, znam da uvek idu neke bolje kampanje, oktobar, novembar, decembar, kao oko nove godine, mm-hmm. Znaš kako to ide, praznici i slično, kako ne dobijem do tada ništa, menjam posao, vraćam se negde nešto, nastavit ću da se snimam spontano, ali imaću svoj stalni posao. Mm-hmm. Znaš što me zanima? Da li si osjetila u životu da su ti se približavali ljudi samo zato što si Ana Luna, neko ko se bavi javnim tim poslom, tako je, zato što imaš tu mogućnost da i obilaziš i revije, eventove i da imaš saradnju. Da li si osjetila da je bilo i ti koji će ti se približiti samo iz tog razloga? Naravno, stvarno je bilo raznih situacija. Evo radim već 8 godina, tako da svašta se dešavalo, na neke sam možda i zaboravila, pošto ja inače pamćenje zlatne ribice, ja tako volim da zaboravim. Uglavnom stvari koje mi nisu nešto interesantne. Tako da dešavalo se, ali negde sam stekla kroz život iskustvo da to prepoznam veoma brzo. Tako da te odnose sam uglavnom i završavala gde su počinjali, odnosno nisi produbljivala. Bila sam na nekoj distanci, jeste, da. Pa to olakšavajući u životu. Pa jeste, kako nije. Da se ne smeješ ljudima i kad ti nije. Da li je bilo onih momenta kad si se videima smejala, a u sebi si ono se raspadala? Naravno, kako ne, ali to su neke stvari privatne. To nema veze sa negde mojim poslom. Ja stvarno ne dozvoljavam sebi da... Ne doživljavam ništa u poslu kao smak sveta. U smislu da sam sa nečim nezadovoljna, da sam nezadovoljna izgledom, da sam nezadovoljna šta sam obukla, šta sam uradila, sa kim sam komunicirala i slično. Znači, to stvarno ne dozvoljavam da me, da kažemo, poremeti. Stvarno ima mnogo ozbiljnih stvari od toga i mnogo težih situacija. Tako da, naravno da je bilo, mislim, kao i svima. Iako ja snimam zaista neki lep deo svog života, ali prosto mnogo veći deo nije snimljen. Mm-hmm. Čini li ti se da si u nekom momentu i previše dala svog privatnog? Naravno. U dosta trenutaka sa decom, što nekako, kao što sam ti rekla, bila je jako pozitivna ta atmosfera na YouTube i Instagramu u to vreme kada sam ja počinjala. I to je sve tako bilo slatko. Snimim se sa Nastijom, slatko mi je, ona je simpatična, duhovita, mislim, ko može da zna kako će dete da mu bude, mislim, kako da kažem, ono, kad je beba. Tačno. Tako da, ono, to je sve tako nekako išlo spontano i simpatično i ljudi su na to toliko simpatično reagovali i tako dalje. I to je bila ta neka moja mala zajednica sa kojom sam ja kao bila u nekom, da kažemo, stvarno svakodnevnom kontaktu. I onda kada ta zajednica krene enormno da raste, zaista pomisliš, ok, ovdje nema toliko, možda ovdje ima i zlonamernih ljudi, možda ovdje i nema ljudi koji dolaze da nas gledaju sa dobrim namerama i tako dalje. I to te malo onako i uplaši, i ukoči i svašta nešto i ubacite u neku paranoju, naravno. Mislim da nema osobe ko kaže da mu se to nije desilo, mislim da ne govori istinu, da. Ali, eto, nekako sam namestila to se, stvarno mislim da je to zato što kao što sam ono rekla na početku, sam već bila izgrađena kao ličnost, već sam imala neko poslovno iskustvo, znači samo sam se nekako, prešla sam u taj neki drugi, da kažem, u drugu sferu potpuno, poslovnu i u taj javni svet, ali negde mislim da mi je to mnogo pomoglo što sam već imala neke osnove iz kojih polazim i već sam imala negde i svoj krug prijatelja, i svoju porodicu, i uređen negde svoj život. Tako da nisam se ja prilagođavala poslu,
nego sam njega prilagođavala sebi. Nikada nisam izlazila u smislu, hajde sada da smislimo da ja idem da, ne znam, ono, skačem iz aviona da bi to snimila za Instagram. Meni je to suludo. Ja ako danas stvarno idem da skačem iz aviona, zato što sam ja tako nešto namislila, pa kao ajde da mi to snimimo. Ali kao sad, sad ćemo namenski, znači, ići u, ne znam, taj hotel da sedimo, da bi se slikali, ne, to stvarno ne radimo. Da. I to ste i čak i prepoznali. Da, i to se stvarno prepoznavalo od starta i mislim da me to negdje izdvojilo. Tačno, i osjetili su tu tvoju... Iskrenost. Iskrenost, pa jeste tako. Koji je modni detalj koji će biti aktualan ove godine i za muškarce i za žene? Naočare za sunce, naravno, ja obožavam ovaj top show. Znam da je to krenula ideja još i pre korone. Uf, davno, da. To si želela. Rekla si li preparati za kosu ili naočare? Jeste. Pa, iskreno, ne znam što je teže, znači, naravno, ali baš sam izabrala teško. Znači, baš sam izabrala nešto jako teško za proizvesti, zato što proizvodnja nije u Srbiji prvenstveno. Nego u Italiji. Proizvodnja je u Italiji i verujte mi, to je možda i najveća otežavajuća okolnost. Prosto, jezička barijera postoji, postoji barijera u znači, mentalni sklop Italijana i nas. Znači, dva sveta različita. Kvalitet je neosporan, zaista, i nisam htjela od toga da odustanem i zato je potrajalo toliko dugo ta moja potraga za tim. I sve dok nisam stvarno onako bila zadovoljna iz dubine svoje duše i rekla, eto je to, sada može, nije se desilo. Samo u prilog tome govorim da sam počela kraj leta, znači, ali ništa mi nije sprečalo, ja sam rekao, sve je bilo protiv mene, veruj mi, znači, sve je bilo protiv mene prošle godine, sve se desilo što je mogla se desi, sve je kasnilo, izjelovilo se milijardu nekih stvari, bila sam 100 puta u Italiji, znači, tajno, naravno, pa ne mogu da se snimam, pa onda pati moj posao zbog toga i svašta nešto, ali, eto, sve došlo na svoje. Bog me pogledao konačno za moj rođendan prošle godine i smela sam se, ko mi je to napisao neko, pa naravno kao egocentrik, kao kad će da objavi brand, kao da lansira se brand nego za rođendan, ja kao da, u pravu si, to ću da uredim. I to uredim. Si super promociju napravila u bioskopu, to tako beše. To sam napravila za 3 dana. Za 3 dana? Tako da, bukvalno 3 dana. Jesu to najbolje žurke tako koje se naprave spontane? Koje se naprave bukvalno u 3 dana, ljudi su stvarno bili oduševljeni, to mi je bilo jako drago. Kako si sad zadovoljna kad vidiš svoje naočare negde, na nekim devojkama, oduševim momcima? Oduševim se. Naprimjer, kada sam bila letos u Crnoj Gori, to mi je onako prvi put da sam kao otišla, ok, malo da se sklonim, par dana kao sama sa decom, drugaricama. I devojka vidi preko Instagrama da sam na toj plaži, dođe do mene i bukvalno trese se. Ja ono prvo se uplašim jer ja niti vidim na njoj naočare, ja vidim samo da devojci ono nešto nije dobro i ona kao... Ja sam morala da ti priđem, evo vidi, nosim lunu i kao nosim baš model luna. I oduševila sam se. Tako da kada vidim ih na random ljudima, kada nas taguju, kada nam pošalju sliku, stvarno budem presrećna. Stvarno mi je puno srce. I znaš da si uspjela sad iz ove tačke. Došla smo nekako pred kraj emisije. Da. Na kada si na sebe bila najponosija, ajde da zaobiđemo kao majčinstvo. Naravno, to je stvarno, podrazumeva. I potapšala sebe po ramenu i rekla bravo, sve ono što sam želela je upravo ovo što mi se dešava. Bravo, lutko. Lutko, život je pred tobom. Mogu da kažem tek u decembru 2023. jer kada je krenulo sve vezano za Luen, ja sam se toliko bavila nekim tehničkim stvarima, procedurama, administracijom, raznim stvarima, da ja apsolutno nije mi ulazilo u glavu koja je to zapravo količina koja je otišla, koliko je ljudi zapravo zadovoljno našim proizvodima. Stvarno sam tek tada sela, sabrala utiske, šta mi se sve desilo unazad par godina, ali posebno ove godine, i rekla wow, koliko je ovo zapravo wow i bravo, i ne samo za mene, nego i za sve ljude koji su u tome učestvovali. I preponosna sam na naše kampanje, mislim da su zaista na svetskom nivou, da sve to izgleda svetski savršeno i da nam je takav i kvalitet i da presreća sam što ljudi to prepoznaju. Tako da, eto, stvarno mogu slobodno kažem tek u decembru. Tek u decembru sam onako
sela i rekla, ok, mogu sad da vidim što smo mi uradile, pošto je sve išlo toliko. I super si i bravo na istrajnosti. Hvala. Na odlučnosti. Hvala. Želim ti svet, ajde nekako na Balkanu si i prepoznata, želim ti sad stvarno svet. Da, hvala. I da se ne zaustaviš tu gde si, da samo slediš svoje snove. Hvala ti puno. Hvala ti puno, ne znam šta drugo da kažem. Bilo mi jako prijatno u razgovoru sa tobom, malo sam se možda previše raspričala, to ćete vidjeti da mi kažete predstavljam koliko ima sati, znači nemamo nigde sat. Ali ja sad u sebi već imam taj sat da mogu da prepoznam kao prošlo je 40-ak, da. To je to kao, ok, gasti, pretero. Hvala ti puno što si bila gošća emisije Čik Čak i podelila sa nama sve ove stvari iz svog života i nadam se da će svi da uživaju. E, također. Hvala ti. Hvala ti.